Šta ti radiš? Kakva inhalacija? Čula sam unučiće? Ajde, ćao. A šta, ljudima prolazi život, ali vidiš, a ti ja se super provodim. Kjer, ti znači ovi krstići pored imena? Mrtvi. Če oni ništa? Ništa. Čovječe, ovakvu blamažu nisam doživjela, ni termikijeva na svadbi upala u poljski WC. Razumem da je zaljubljeno, ali ovo je čisto ludilo. Ana, možemo na mira? Posle ćete se žaliti da izgledate kao lemuri, a treba da izgledate kao nimfe vodolije. E, hoću da vidim kako će da se snađu bez mene. Hoću da se provedem kao nikad u životu, hoću da ludujem, da ludujem. A kako će on tebi da objasni što je celo večer gledao moje butine? Maco! Obeznamo da to nije tačno! Mario, šta bi sa tim brašnom? Pa mi će ovde nema brašna. Pa nije brašno blago da ga tražiš u tajnoj pregradi. Pa gde onda da ga tražim? Ja odlazim u nepoznatom pravcu na nepoznato vreme. Mene u ovoj kući niko ne primećuje. Gospode Bože, na šta to ličiš? Na Clint Eastwooda iz filma Dobar loš zao. Čovječe da osedi dok vam objasni. Kako je prošlo? A kako je mogla da prođe? Odem kod direktora, tresnem rukom, stoji i kažem gde si trebaju pare za predstavu i to odmah. A on? On samo trepće. Koliko? Pita on. 1200, kažem ja. A mogu da dođem na predstavu? Da li možeš? Moraš, kažem ja. Pa si mu rekao da prenosi televiziju? A naravno. Ti si tata genija. A šta je svrha ove predstave? Pa da se Luka ponovo zaljubi u mene. Sve mi vola da je. Mi, deco, idemo na drugu sliku. Može? Mi smo spremni. I akcija! Fil se ne steže. Fil se ne steže. Ti da si pravi muškarac u ovoj kući, Fil bi se stezao. Ja da sam pravi muškarac, ženio bih pravu ženu, ne tebe. Ceo dan vučem onog idiota direktora na leđima i kad dođem kući, zateknem tebe. Ima li tome kraja? Šta? Sad ti je direktor kreten, jeli? A šta ja da kažem? Ja sam se udala za kretena. A još nije ni direktor. Maja, dete, šta ti misliš? Avon, Solea, Nivea, Versace, Gucci, Prada, Vogue, Penthouse. Pa, mora to sve agresivnije. Dakle, otac je izbezumljeni manijak, dere se. Majka je klimakterična ludača i ona se dere. A Maja je seksualni ljudožder i sočio je viri. Kako ti se čini, tata? Kako se zove komad? Moja porodica. Ko je pisao? Kako ko je pisao? Pa ja. Vi mislite da ja malo preterujem? Ne, mislim da ste trenutno u paranoičnoj fazi, ali to prođe. Vama je svejedno što su stan do mog doselio potpuno nepoznat mlad par. I pritom ona izgleda vau, a on fuj. Ja se lepo ponudim da unesem kofer u stan, a ona mi zalopi vrata pred nosom, jedan prste mogu da mrdam ovako. Ja bih to sve polio benzinom i... Dobro, trenutno ste u agresivnoj fazi, ali to prođe. Prođe? Kako može da prođe? Izađite na ulicu pa pogledajte sve te ljude, pa onda budite miroljubivi. Na sve to nešto zahteva, nešto traži, nešto hoće. Da. Evo juče ova baba u autobusu, još se krvavo izborio za svoje mesto, pocepao laktove na rukavima i tamo sedem lepo, ona meni, meni je loše, mogu li ja da sedem? Tek tako mi kaže, mogu li ja da sedem? Sedi. Posle sam se smeo kad su je izneli iz autobusa. Vrlo zanimljivo, gospodine Jovanoviću, nastavite. A o čemu? To, baba i to. Ja potpuno razumem te antisemite.
Razumete antisemite? I cioniste, i fundamentaliste, a podržavam inkviziciju. Šta si ti? Hrišćanin, a ti musliman, dođi mamo, a ti jevrin, ti si domaći, smirite se, ti si stranac. Slušajte, vaše vreme isteklo, gospodine Jovanoviću. Molim vas. I ove mršave i debele. Vidite što vam govorim. I čupave, isteklo vam je vreme, čoveče. Pa naravno da isteklo. Cela ta razbojnička družina, muslimani, pravoslavci, katolici, jevreji, sve se to meni skupilo tu za vrat da mi diše dok ne ustanem babi u autobusu. Vi ste u fazi griže savesti, ali to obično brzo prođe. Neću savest, hoću da mi se to izradi. Molim vas, operišite mi savest. Neću više da budem dobar. Mm-hmm. Hoćete da gazite preko svih da bi ostvarili svoje ciljeve? Tačno to hoću da ih gazim. Da se ne osvrćete za sobom dok stremite prema vrhu. To me naučite da ih gazim. Da bude važna samo vaša sreća. Moja sreća, tuđa nesreća, ne pitam koliko košta. To ne može. Ali zašto? Zato što bi ja to prvo sebe naučila, ne bi sedela ovde sa vama. Pa kakvi smo mi to gubitnici? Zato bar mirno spavamo. Boga mi, ja ne spavam. Vera, moramo pod hitno da razgovaramo. Mićo, vidiš da radi. U pitanju je ozbiljna stvar. Izlazi napolje, radi. Ali moramo da razgovaramo. Sad ću da ga zrazim ko buba švabu. Marš napolje. I nema više da mi se obraćaš, nismo više drugari. Samo mi vrati moje stvari. Kuh, jaki mi stvari. To je sve markirana garderoba. Da, sveže markirano. Maja, šta se dešava? I nemoj da se mešaš, Vera. U ostalom, hvala ti što si od mene napravila lakovernu budalu i što si me upozorila da je osoba ovde podlacko i me iskorišćava. Ja to rekla, Maco, to u životu ne bi pomislila. Znam, ja to ne vera odlično. A Miđa, ti si bio u pravu kad si rekao da iz njenih očiju viri ona stvar. Ja to rekao. Ništa, ne čuti tek što vama priča. Šta priča? Kaže da ste vi matori. Ko magarac? Pa laže, tata, ja za tebe nikad ne bih rekla da si magarac. Jesi, jesi, rekla si. A čekaj, Miću, pogledajte kako mi je krpu napravila od ove majice što sam je pozajmila. Pa i pre je bila krpa. U ostalom platit ću ti. 75 evra. Odma. Evo ti. 100. A za kusur se mi kupi novu drugaricu. Ne znam samo gde ću nađem tako jeftinu. Slepice! Ti ga vidite da vera dovedenja. Vera, jesi provalila kako ima mali grudi? Jovanović, sve luđi i luđi. U toj Janjevoj predstavi je izgledan kao budala i kukavica i loš otac. A što je najgore ja, odnosno ta budala što ovaj Agi izigrava mene, stalno govori kako me direktor idiot. A ja sam danas na kolenima bio pred tim čovekom i molio ga da bude sponsor predstave i on će doći na predstavu. Miću, ti si uvek govorio ti direktor idiot. I šta sad treba, sputavam Janjinu kreativnost zato što si ti glup u predstavi. Čoveče, ja sam psiholog, razumeš? Vidjet ćeš na televiziji kakav. Histerična veštica koja juri po kući i viče. Civilizovano, samo civilizovano. Ja, takva sam ja u predstavi. Mm-hmm. Što se vas dvoje toliko uzbuđujete kako izgledate u nekoj dečijoj predstavi? Treba više da vas brine što vas ona vidi kao kretene. A kako nas ti vidiš, Maja? Pa neću sad o tome. A da vidiš sebe, mentalno zaostala sponzoruša sa seksualnim apetitom ljudoždera. E, kad uhvatim tog malog pacova, zadavit ću je. Pa dobro, kakvi ste vi to roditelji? Zabranite joj, kaznite je, pa viknite joj. Ma nije pošto, ne smije se vrši pritisak na umetnika. Ako je zabraniš predstavu, pomislit će da je jako važna. Jeste, posle toga ide priča o seksualnim slobodama. Dva dobra šamara bi rešila problem. Ja samo hoću da budemo realni. Ja kao lepa intelektualka, vi kao... Kao što što reći, slobodno. Super roditelj. Ne. Mi moramo da nateramo da ona promeni mišljenje o nama. Naprimer, Maja, ako ti budeš dobro glumila, ona će morati da te predstavi kao lepu i pametnu. A kako ćeš ti tek morati dobro da glumiš da bi bila dobar psiholog? A tata će morati da prevaziđe Brad Pitta u Troji. Brad Pitt, jao, jaka mi gluma. Ono, samo slika trbušne mišiće koji još nisu njegove. Tata, nemoj da mi diraš Breda. Hoda u suknjici i maše gumene mače. E, ja ovo odbijemno slušam. Ovo prevazilazi sve granice. Zašto je stalno provociraš? Zdravo. Zdravo si. Dobro, Janja, šta je bilo? Pa ja ne znam šta s ovim glumcima. Ja im kažem da nauče tekst, a oni meni, ja bi da kažem ovako, onako. Takvi su ti glumci. Kak? Glumci su ti, Janjo, večite deca. Deca? Tato, oni imaju 13 godina, tata, kakva deca? Da praviš predstavu. Dobru predstavu. To je baš lepo. I hrabro, moje dete, samo vidiš. Samo da znaš da je put umetnosti trnovit. Ali dobar, kao moj direktor. Šta vam je? Šta je? Mi ti dajemo podršku. Čekaj, i to je podrška? Pa ti ne bi primetila podršku nikad bi ti pala na glavu! Šta ti još to vičeš, mama? Vičem da bi shvatila da su mama i tata uz tebe!
Dakle, ako je porodica puna ludaka, dobar predoslov za reditelja, ja ću da napravim karijeru. Ne, ja ovo neću izdržati, ja ću je sada zadaviti kao zeta. Tamo neka me poslao lajava pred kamerama. Samo ti viži pa ćeš ispasti ludo u predstavi, ja neću. Janjo, sine, tata je uz tebe! Šta ti je to? Schopenhauer. Mnogo je zanimljivo. Svet kao volje i predstav. E, fenomenalan roman. To nije roman. Mislim ep. Ep. Poema. Pesma. Novela. No, no. Ko je onda ovo Adra kad nema ni jednog lika? Svet kao volje i predstav je filozofska knjiga, Majo. A, pa to sam i htjela da kažem. Je li snima neki film po ovome? A, jeste, Majo. Volju igra Eddie Murphy, a predstavu Brad Pitt. Brad Pitt? Pa što nisu stavili neku fotku, čoveče? E, znaš kako me prožima ova knjiga? Potpuno intelektualno me prožima, tako i... E, kad čitam Schopenhauera, potpuno zaboravim na Armanija. A mene prožima i jesa. A što si se posvađala sa macom? Krava jedna profurala je sa Kokijem. Kad se Koki meni nabacivao, onda on bio glup. Pa jeste glup. Pa da, zato se mi nismo ni smuvali. Mislim, mi se ne kapiramo na polju poetike i etike i estetike. Intelektualni sukob, kapiraš? Misliš sudar mozgova? Pa da, sudar mozgova. E, dobijam poruke od nepoznatog obožavaoca, a krije svoj identitet i ID. E, ako je lep kao što je pismen, onda je pravi za tebe. Vidi, piše bio sa J. Janjo, sine, izvini što te uznemiravam. Ali samo još jednom da ti napomenem da je moj direktor divan čovjek, pravi svetac. On ti je dao pare za predstavu. Ali si razmišljao o tome da ti mama napravi palačinke i za tebe i za tvoje glumce, pa dok budete pričali o problemima, prestaje se malo zasladite. Šta kažeš? Razmislit ću. Ajde, zatvori vrata, vidiš da dete razmišlja. Šta ovi melovi duvaju? Sve je moguće. Šta je to? Jedna čokolada da se moja ćera zasladi. Čitam danas u novinama u nekakvom filmu nekog čovjeka naružili pa se on ubio. Da? Moj direktor je mnogo dobar, mislim, ja nisam ni ja loš čovjek. Pa? Pa ništa, htio sam samo da ti i ja to konstatujemo. Janjo, duša, ti si sad krenula putem umetnosti. Zadatak svake umetnosti je da bude ogledalo istine. Samo ti si mala da bi znala šta je to istina. A ko zna šta je istina? Jao, Janjo, pa ko bi znao nego tvoja majka. Janjo, vidi. Vera, kakav sam bio? Ma, a ja? Oboje tanki. Izgledaš haos i imaš najbolju garderobu. Kako je romantičan. Ko si ti tajanstveni čoveče? Kako ko? Pa, tvoj tajni obožavalac. Ma da, samo... Šta misliš, da li on čita Schopenhauer? Šta te boli, Uvo? Jedina knjiga koju si ti pročitala bila je uputstvo za upotrebu mašinice za depilaciju. I nije tačno. Znaš šta, Janjo, ti mene uopšte ne poznaješ. Ja čitam, ali ne pričam o tome. I nemoj, zapamti gde si stala, radim. Ali, Luka, ti ne možeš da veruješ u što su se oni pretvorili. To je moć umetnosti. Dobro, naravno, ljubit ćemo se. Pazi sad ovo. Sestra mi ide sa Schopenhauerom pod miškom, Čale mi kupuje čokolade, a naravno sa jezicima. A Keva mi priča o stvaranju umetnosti. A ma o kakvom vatanju ti pričaš u mraku, čoveče? Ja sam u umetničkom zanosu. A u, Luka, si ti postao bezobrazan. Dobro, jel možeš baš za sekundu da spustiš taj prokleti telefon? Ne mogu. Dobijem poruke od tajnog obožavaoca. Sakrio se negde oko kuće, potpuno je poludeo za mnom.
Sad nas ima dvojica ludi. Samo civilizovano, molim vas. Šta li ona tamo u sobi dopisuje? Šta? Pojma nemam šta. Pokušali smo sa ubeđivanjem sa sledi pretnja. Jel, misliš? A umetnici su poznate kukavice. Moje moj, ćeš ti da joj pretiš? Ja, pa pokušat ću. Baš da vidim da će od tebe nešto da se uplaši. Majo, šta radiš tamo? Poziram, pa moram da učinim čoveku. Da li ste vi normalni? Nisam, ali to sada nije važno. Zvao sam policiju, on nju ubija. Koga? Komšija, komšinicu. Cela kuća se trese. Valjda udara maljem po glavi. Ona još izaziva svaki čas. Viče još. Ko? Ima tvrdu glavu. Ko? Pa ona? Slušajte. Slušajte, to što se gore događa, to nije ubistvo. Ona zapomaže dva sata. To je ljubav, to je seks. To je seks. Sljedeći put ću na sudar da nosim pajser. Nosite šta god hoćete, samo od samo... Meni je drago da će da dođe policija. Ja sam vam rekla da je to seks. Znači, može i pajser. Šta radite to vas dvoje? Ko radi? Šta radi? Sve sam čuo. Sram te bilo da te bude. Šta fantaziraš? Sram, ja ću. To je nenormalni Jovanović. Šta hoćete? Dobro večer. Ali to je gore, nije kod nas. Ne znam za gore, ali u vašem stanu neko pleše go na prozor. Ma šta pričate, mi smo jedna konzervativna i patrijarhalna porodica. Slušajte, mi imamo dve divne kćeri. Dva anđela koje spavaju zbog školskih obaveza. Ma nemojte. Ma šta pa je? Vera, je li ima još oni tableta za umirenje? Nema. Sve smo noćas popili. Slušaj. Matorci su sinoć pokušali da ti ukradu tekst. Stavi to, to je super. Znaš kako se publika loži na to? Izlazi, neće da budemo u istoj prostoriji s tobom. Ali tata, to je moglo svakom da se dogodi. Da se skida go na prozoru za nepoznatog obožavalaca. Ide marš u svoju sobu. Jeste da je sramota, ali to je materijal za dramu. Što da pišeš o tome što ja kažem za direktora? Koga to zanima? Ovaj narod hoće da gleda skandale. Možda si u pravu. Čujem da se sinoć ti mama htjeli da mi ukradete tekst. Tačno, tačno. Mama je htjela, a ja sam je u tome sprečio. Izvini, moram u WC. Samo ti kažem da je Mića noćas hteo da ti ukrade tekst, a ja sam ga u tome sprečila. Stvarno? Stvarno. I ti treba pišeš ocu licemernu. To publika voli da gleda. Znači, otac licemer. Dokle treba da ponavljam da je otac izbezumljeni manijak, a majka klimakterična ludač, znači derete se, a sestra da je seksualni ljudožder, kreten, štuka. Ti razumeš? Štuka. Hajmo drugu sliku od početka, ajde. Mi smo spremni. I akcija. Fil se ne steže. Direktor je kreten. Avon, Solea, Versace, Gucci, Prada, Schopenhauer. Stop. Mora to agresivnije. Ljudi, to je katastrofa. Vi to morate da sprečite. Uništit će mi reputaciju. Misliš da ti ono tvoje gaulatanje na prozoru nije štetilo? Ćuti, Mićo. Mi na nju moramo da primenimo metodu na koju još do sada nijedan umetnik nije ostao imun. A misliš ono? Ono. Mislim, stvari su predaleko otišle. Da, Maco? Raskinula sam skoki. Ma, kupa si pečenje. Slatko pomirenje. I se ne ljutiš zbog poruka? Ti si mi slala poruke. Ja sam, aj čao. Zoli. Molim vas. Da? Pitajte ovog dečka iza šta pije. Izvinite, pita vas gospođica šta pijete. Dobro, šta je bilo, Maja? Samo da znate da sam se sinoć gola na prozoru skidala za Macu. Da. Janjo, dušo, dolazim u ime ostatka porodice sa jednim konkretnim predlogom. Dobro, uđi i zatvori vrata. Biću kratak. I kao što rekoh, ljubav je najvažnija. Bez toga nema harmonične porodice. Živela porodica! Živela! Baš je strava predstava. Janja je talentovana, to nam je porodič. Da, da.
Šta je to Alien Assault? Komputerska igrica iz rata. Šta je Hitman? To je kad si plaćeni ubica pa ih sečeš motornom tasterom. Idemo dalje. Ako se ti žališ na svoje roditelje, šta bi nas dve trebalo da radimo? Da se polimo benzinom. Prvo će da vam izvrđa Gajbu. Jok, nego će da hvali ovu ruinu. Onda će da izvrđa Veru, ali na kvarno. Onda će da se dohvati Mići i neće da ga ostavi dok ga ne urniše. Ti baš slabo poznaš svoje roditelje, Maco. Onda će na planini da muva Maju. Nemoj da pričaš. Ja sam rekla da to za televiziju. Ma jeste, nego ja ne pamtim. Ja kad bi pamtila šta mi ljudi pričaju, ja bi sve nerve izgubila. A te kad me ne bi brzalo da pišem to što čujem, pa ne da bi se raspalo pola porodice u gradu, nego pitanje da li bi vladao. Miće, gotovo to tamo! Evo, ja samo da manem dva put peglom i gotovo. Ja sam siguran da postoje neke oblasti u kojima biste bili bolji od mene, ali trenutno mi ništa ne pada na pamet. Gospodine Đole, pozivam vas preko sutra da budete naši gosti na večeri. Ako teta Milka ne bude mogla da dođe, dođite sami. Baš me čude da je Maca ispala tako problematično, tako fenomenalnih roditelja. A vas dve tako fine, iako vaš otac ne bi mogao da uradi 10 sklekova ni sa 5 ruku. A vaša majka izgleda kao svoj sobstveni predak. A vas dve šta radite? Po ceo dan ležite i gledate kako vam rastu grudi. Čujem da je spot Feta Boja Slima odličan. Molim? Razbilo me kad je YouTube prešao sa roka na trance i techno.